One-on-one. Ćao ljudi, ja sam Zera i vi gledate moj one-on-one. One-on-one. Breskvicin.leptirčić. Leptirić? Ups. Da li misliš da je mala Zera ponosna na veliku Zeru i da li smatraš da si nadmašila svoja očekivanja? Mislim da je jako, jako ponosna na veliku Zeru. To jest mala Marina je ponosna na veliku Marinu, pošto sam ja Marina. I definitivno sam nadmašila svoje očekivanja. I dalje mi je sve nekako wow. Kad svaki put izađem, na primjer, na nastupu na Binu, i dalje sam iz zona wow. I kad se vratim sa nastupa, sam iz zona mala Marina, to jest mala Zera, bi bila jako ponosna na veliku Marinu, Zeru. Malenka Zerka, koliko si dugo trenirala folklor? Pa ja mislim da je to ukupno, pošto sam prvo trenirala kad sam bila mala, kad sam imala možda 5-6 godina, tad sam trenirala ko zna koliko lupiću, godinu, dve. I sad kad sam imala možda 15-16, sam ponovo godinu, dve trenirala, tako da, kažemo, između 3-4 godine. Lavi.zera, da li bi snimala duet sa Breskvicom? Bi. Pošto u istoj smo ekipi i zašto da ne. Trebamo mi iz generacije više da snimamo duete jedno sa drugom, iskreno. Ja sa Henijem. Heni mi inače odbio za duet. Pa trebala sam da izvedem njegovu pesmu. I onda je on imao neki demo, a ja sam baš htjela da on upadne na taj demo, pošto je to njegova pesma. I htjela sam samo da bude duet, da je malo promijenimo da to bude duet. Međutim, on je mogao zbog nekih drugih planova. I na kraju je samo moja pesma, koja inače izlazi sljedeća. Papi, papi, ko je bolji artist po tvojom mišljenju, Vojaž ili Nući? Ja mislim da ne mogu da odgovorim na to pitanje, zato što oba su mega, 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 mega uspješni i baš, baš dobri. Tako da baš, baš ne mogu da odgovorim na to pitanje. Super su oba. Obe znaju šta rade, obe znaju kako treba da se ponašaju, tako da... Opet Breskvicin Leptirić. Najdraža te to važa. Ja mislim da je to ova. Mislim da je to ova zato što mi je prva i mikrofončić je i baš je lepa. Pajićeva te to važa. Gde se vidiš za 5 godina? U Srbiji definitivno. Pa to je to. Gde? Pa u Srbiji. A.Gavrić. Kada bi morala da biraš između Raste i Relje, koga bi izabrala? Rastu. Mnogo volim Relju, baš mi je cool i ima baš cool pesme i dobre pesme, ali Rasta mi je number one. Malenka Zerka, da li bi nešto promijenila ako se vratiš u prošlost? Ako da, šta? Apsolutno ne bi ništa promijenila, čak ni neke sitnice za koje se sad možda kajem, iz razloga što ne bi bila ovde. Da se to sve nije desilo kako se desilo, tako da apsolutno ništa ne bi mijenjalo. Moja.amk. Ko ti je favorit iz IDJ showa? Mahrina. Mahrina mi je mnogo draga osoba i mnogo mi je slatka i mnogo mi je, da kažem, autentična. I baš mi je drago što je stigla dotle gde jeste stigla. I ona mi je definitivno bila jedan od favorita. One-on-one. Ovo je bio moj one-on-one, a mi se vidimo u nekoj od sljedećih emisija. Like, share i subscribe. Oh yeah. One.